Pozdrav ljudi, dobrodošli u ovaj novi video. Danas ću vam igramo Minecraft preživljavanje. Znači, kao što vidite, dodata je novi update. Znači, novi update u Minecraft preživljavanju. Kao što vidite, grafika je bolja u Minecraftu. U ovoj 1.10 verzija, 1.9 verzija je izašla i sranje je žešće i idemo sad. Tako da idemo sada tamo levo desno, mi smo Superman u Minecraftu. Zajebam se bre, igramo na GTA 5. I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo da igramo GTA 5. GTA 5 igram zato što meni je bilo dosta na YouTube, tako da ovo je bilo malo iznenađenje. Ovaj video neće biti jako dug, bit će oko 3 minuta. Tako samo da ja zaustavim ovog tu da vidimo koliko ti je brz auto. Ajde, čao, ajde vidimo se. Evo sutra, ti si mi ukrao taj auto. Sad sam ga našao, hvala Bogu. Juče mi ukrao ovaj auto, taj lik, 100% da. Evo, first person kako izgleda. Sranje, bre. Uzem, ne mogu da pucam. Woohoo! Umro sam. Još sam iskočio iz auta. Tako da... Ajde, izlazi s te bolnice. Kabim. Imam kalaš metko u ovome. Ajde, dobro. Haj. Ne. Boop. What the heck? Good lord. Fuck yeah. Hoću da promenim tebe. Mala. Čabuma! Što ti gumiš, a? Što ti batne? No! Fuck you assholes. Shut the fuck up, bitch. Shut the fuck up. Taksi! Čekaj! Taksi! Tak nađem nekog koga da pucam. Ne, Cija će da me gleda. Će me vidi. Sam na jebu onda. Šalim se. Ja sam Dinamo. Kek. Znaš kada ćete me uvatite? Pa nikad, ja sam Dinamo, kad sam Dinamo. Imamo šta imamo od oružja. Imamo dosta vrsta štuljpija, ne imam dve. What the fuck? Imam mitraljez, nemam više snajpa, imam ovo, imam 4, imam palicu. Imam nož, imam polomljenu flašu, imam nož. Ja uvijek se držim palice, jer mogu lako likove da nokautiram, samo čum, sine, kraj. I nema ga više. A sad skočimo backflip. Au. To je bolalo. Ajmo sad malo da drink the water. 4 minuta snimamo ljudi, to je to bilo za klip. I to je to. Ćao. Trevor kaže ćao.